Jano, da li se desilo da si neku pesmu odbila i da si se zbog toga pokajala? Da. Da je postala kod nekog drugog veliki hit, pa da si se pitala šta mi je bilo da odbijem? Da, desilo se. Desilo se, Zorica Brusnik je otpevala pesmu Rođendana 2, ta pesma je bila kod mene godinu dana i ja je nisam niti osetila, ne znam zbog čega, kad je Zorica iznala na svoj način, kad je Zorica razvalila, onda sam se tek pokajala, što je Janica snimala, sigurno bi otpevala kod Zorica, ali u svakom slučaju meni je drago, pesma je prošla. Jedina sam koja slavi Rođendana 2, prvi put kad me... Da, ekstra pesma. Da, ali dobro. Nije kome je nuđeno, ne u kome je suđeno. Tako da sve ima svoje zašto. Tako je.